Kako sam noćas spavao? Pa noćas sam spavao, jeo sam kako se zove, sinoć, oko 11, pasulj. Pasulj, imao sam kako se zove, onaj hleb. I ovaj internet je kod mene non stop uključen. I probudim se ja u 2 sata. U 2 sata se probudim i ja išao sam napolje išao da mokrim u WC. Ne, napolje sam išao i vadu. I i tako. Šta da kažem, pa jutro sam pojeo jedno jaje i pasulj. Pasulj i jedno jaje i kafu kasnije ću da stavim ovu kafu. Ovo jutarnji program. Jutarnji program, slušam Radio Beograd. Dajde da vidimo na Radio S-u šta ima. Petra koji je položio za motor i na taj način me motivisao da ja krenem da učim testove. Priču neki motori. A ovo je Pink nema ništa. A ovo Pink je najbolji, ja ću slušati ovaj Radio Pink. Moje oči nisu tvoje, ja te samo radujem sa njom. I sad sviraju sad svira kako zove taj program? To je Amadeus Band. Nek ispucaj 3 minuta.